Ovih dana, gospodine Panjotoviću, u čitavu Srbiju zahvatilo je, ako tako mogu da kažem, nevreme, obilne padavine svuda, tako da u našem gradu 40 litara po metru kvadratnom smatra se obilnim padavinama. Vi ste, koliko znam, s obzirom da smo se čuli još od petka, bili na terenu i kao zamenik komandanta štaba, gradskog štaba za vanredne situacije, obilazili teren. Pa evo da kažemo, da sumiramo kakva je situacija bila i koja su mesta možda bila najkritičnija. Tačno, to što ste rekli, mi smo od petak, ljudi štaba, ja samo i ljudi koji su zaduženi da pratimo vodotokove, znači što ovih kanala ovde u gradu, obilazili smo redovno. U petak sam ja bio do 1 sat noću, bilo je kritično, da je kiša nastavila u malom jačem intenzitetu, verovatno mi se desilo ono što mi ni jedan nije teo da se to desi. Na našu sreću i zadovoljstvo, to je prošlo kako je prošlo, vidi se bez ikakvih posledica, bez uopšte izlivanja i kanala, što pokazuje da ono što radimo kao preventiva tokom cele godine i svake godine, čišćenje kanala i sprečavamo automatski poplavu naših delova grada s kojim smo ranije imali veliki problem. Znate da izlije se kanal tamo i onda ljudi napunili se ljudima podrumi i onda imamo problem sa namještajem, sa imovinom. To sada na našem zadovoljstvu nije bilo. Palo je oko 40 litra kiše, ali intenzitet padavine nije bio jak, ali je padalo ovo skoro 2,5 dana, bez prestanka. A što je najveći problem kod nas je, par dana pre toga je na planinama pao sneg. Taj sneg se stopio odjednom, padali kiše, padali na planinama, više nemamo gore snega. Noće se nešto malo palo, ali to je neznatno. Kiša je stala, imali smo to zadovoljstvo da ovdje u gradu se nije desilo, međutim imali smo dve intervencije. Jednu intervenciju smo imali između sela Beglovac i sela Izvor. Tu je neki kanal koji preko leta presušio, ali sada je izbila neka vrela gore i ogromna količina vode je se stuštila dole prema obradivim površinama. Čak smo imali, jedan deo puta je bio odnešen. Predstavlja veliki problem za one poljoprivredne proizvođače koji imaju njive dole ispod. Tako da jedno 30 hektara sigurno je ljudi bilo potopio to vreme. Mi smo to na vreme intervenisali i zašto je naš onaj koji je zadužen za vanredne situacije, da se pojavi, to je firma Pixi, to je saniralo, međutim mi ćemo to trajno da rešimo. To područje između sela Belovac i Izvor, ne postoji kanal. Kanal ne postojao nekada, taj kanal je zatrpan, urasao u granje, u šiblje, zaorana po jednim mestima. I ja sam danas na kolegijumu razgovarao sa mojim saradnicima i dovolili smo se da naše javno komunalno preduzeće, znači odeljenje za poljoprivredu, da mi iz vanredne situacije izađemo tamo da pogledamo i znamo da tamo bila komasacija, da onda uopšte postoji taj kanal u komasacijom podeli. Dobio sam obaveštenje, znači da to postoji, ali je to problem koji već unazad mnogo godine tišti to područje, ali mi moramo da ga rešimo. Da vidimo koliko će to košta, imam informaciju da to mnogo košta, mnogo će koštati. Da li u ovom slučaju Izvorski atar bio zapravo ugrožen? Pa u ovom slučaju nije Izvorski. Izvorski atar je, sad kad je voda, da smo skrenuli vodu, kanal je do 50 metra išao, po kanalu voda išla, onda je skrenula levo u Izvorskom ataru, znači ovo u pitanju Berovac, Berovački atar bio, i pa još malo, Boga mi, morali smo da intervenišemo, inače došlo bi do zora pijeće vode kod njih, imali bi problem sa vodom i mi vode u gradu, šta se dešava. I mi smo to na vreme uradili, znači to na našem sreću i zadovoljstvo voda se povukla, ali to ne znači da mi sad treba da stanemo, voda se povukla, pravit ćemo plan, imamo vremena cele zime da u proleću pokušamo da i taj problem rešimo, da saniramo to i da normalno napravimo jedan kanal koji će trajno da rešava taj problem. Sve što smo mi radili ovo je sad trenutno. I morat ćemo da vidimo ovaj put gore, on je sad pun blata. To je put koji spaja dva sela, Belovac i Izvor. On je kategorisan naš put, nekad smo ga radili pre par godina i morat ćemo ponovo da ga uvedemo u to stanje da ljudi može to ga koriste. Imali smo jednu intervenciju, smo imali juče kod sela Koprešica, tamo je pala ogromna stena na putu, mi smo odmah intervenisali, naša firma koja je zadužena sad za čištenje snega i za vanredne situacije, to je preduzeće Srđan Minić, izašao na lice mesta i to otklonio. Znači da našu sreću drugo se nije dešavalo kod nas.
Da li je bilo meštana koji su pretrpili štetu eventualno poplava? Da li su vam se obratili možda tim povodom? Ja sam prekjuče bio na licu mesta, kad sam čuo, dobio sam poziv da se dešava nešto, da imamo potop i da odrom puta od strane policije. Malo pa što sam pričao i u Berlovca i Izvar. Ono što sam ja vidio, stvarno, ja sam se prvo, iznadio sam se količinom vode koja je išla. I odakle toliko voda, stvarno sam bio iznadio na putu i onda tu pored puta ima jedna kapija, tu je odnelo sve i onda čovjek pored vikendice išla skroz u poljedo. Imam informacije da se to dešavalo i do sada, da je bilo to pre godinu, dve. Međutim, kao što sam malo pre rekao, mi moramo da nađemo trajno rešenje. To će naši urbanisti, naši planeri, naši stručni ljudi za to, da nađu, da vidi koliko to košta. A mi normalno, da li ćemo i svojih budžeta, da tražimo pomoć Republike, da vidit ćemo samo da imamo koliko košta. I da to rešimo, da ne bi se dešavalo to u narednom periodu. I samo da vas pitam, da li imate podatak o stanju u brdsko-planinskom području, s obzirom da je plavni talas u trenutku bio jako veliki? Imam podatak, recimo, nezvanično, da je dotok za nešto manje od 24 časa u akumulaciji Zavoj bio u stubu skoro metar, što govori da je Visočica, odnosno Toplodolska reka, bila jako velika. Mi smo pratili to, pratili smo svoje vreme, imali smo dojave iz Visoka Gora, Gornja Visoka, Visočica je bila nabujala i Temačka reka je nabujala, zato je došlo do izlivanja i iza Staničanja, jedno malo izlivanja, a i iza Bele Palanke, Niša i Skorita. Štete na našu sreću nisu te vrednosti koje su bi bile alarmantne. Čak imamo podatke da gore nije bilo nikakve štete, da je voda naišla, prošla, da se sve vratilo u prvobitno stanje i da je sve kako treba.